Poštovani gledalci, nalazimo se na 4. spratu Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, tačnije u Startup centru, a naši sagovornici su Ljiljana Bjeličić, Nikola Batić, Dimitrije Stojanović i Ilijana Drača. Hvala svima što govorite za emisiju Aktualno i televiziju Studentski grad. Evo, Ljiljana, od vas da krenemo. Nalazimo se u Startup centru, zaista izgleda odlično. Otvoren je krajem septembra, pa recite nam nešto više o samom Startup centru i otkud ideja zapravo. Pa, pre svega hvala što ste došli i što ste došli da vidite naš prostor i da upoznate naše timove. Kao što ste rekli, Startup centar je krenuo u oktobru mesecu sa svojom prvom generacijom i u stvari to je jedan zajednički projekat kompanije MVP Workshop i ovde kolega sa Ekonomskog fakulteta, tačnije Centar za saradnju sa privredom, gde smo mi želeli da napravimo ovako jedan prostor i naravno naš mentorski program da bi omogućili svim mladima sa idejama da se prijave i da ovde nauče kako da razvijaju svoje biznis ideje. Tako da mogu da se prijave, evo i sad su trenutno otvorene prijave za novu generaciju, ali sa nama su naši studenti naše prve generacije i prvi timovi koji su ovde došli da validiraju svoje biznis ideje i da nauče kako u stvari da izgrade kompaniju. Konkretno, šta oni se mogu ovde da nauče i šta nudi Startup centar studentima koji se prijave? Program je tako podeljen u neke 3 celine gde oni svakog meseca uče nešto novo. U prvom mesecu oni se bave pre svega razvojem korisnika, odnosno istražuju koji oni problem rešavaju, kome taj problem rešavaju i polako traže na osnovu raznih razgovora sa ekspertima i sa potencijalnim klijentima i naravno istraživanjem tržišta i konkurencije, polako traže neko svoje najbolje rešenje kako bi mogli da oblikuju svoj proizvod. U drugom mesecu oni već rade na izgradnji tog svog prvog prototipa i naša ideja ovde i cilj je da oni ne gube mnogo vremena i resursa da bi razvijali proizvod pa ga tek onda predstavili tržištu, nego da oni polako već mogu prototip da testiraju i da vide na osnovu onoga što kažu budući korisnici da li je to u dobrom pravcu ili ne. Na kraju samog programa mi ih učimo polako brandingu, marketingu, kako da izlaze na tržište i negde prosto koji su to neki prvi kanali, kako će se oni predstaviti tržištu i svojim potencijalnim kupcima. Zaista dosta toga mogu da nauče i vredi se prijaviti. Prva generacija polaznika završila je svoju obuku koja je trajala 90 dana. Koliko ste vi zadovoljni kako je to sve proteklo i kakve su im bile biznis ideje? Pa mogu reći da zaista čitav tim mentora koji su im bili dodeljeni i predavača koji su oni ovdje imali prilike u tih poslednjih 90 dana da upoznaju, da smo zaista zadovoljni njihovim napretkom. Čini mi se da su nekako baš radili ono što smo mi od njih tražili i moram da priznam da su sva 3 tima u jednom trenutku na sredini programa polako pivotirala, odnosno malo promenila svoje ideje, odnosno bolje se usmerila ka tržištu ili malo bolje došla do neke finalne verzije svog proizvoda. Tako da je to zaista sjajno i po tome vidimo da su oni napredovali. Ono što je sjajno je da mi ovdje imamo skup zaista različitih studenta sa različitim znanjima i veštinama i nekako su se svi zajedno i dobro snašli i izgurali smo ih iz one njihove komfort zone gde su oni naučili kao programeri samo da programiraju, ne da razgovaraju sa ljudima, tako da mi se čini da su se zaista dobro snašli i mislim da su svi oni pre svega kao pojedinci, a onda i kao tim sada spremni da grade svoje kompanije u nekom trenutku kad budu imali neke druge ideje, ali s druge strane ideje s kojima su ovde došli imaju zaista veliki potencijal da se razviju globalno i da, nisu oni još uvek na kraju tog procesa, potrebno je zaista još da rade na tome, da usavrše svoje proizvode, da izađu polako na tržište, potrebna jeste i pomoć investitora, ali mislim da zaista mogu sa ovim proizvodima koji su ovde validirali da naprave zaista veliki udarac na tržištu i da osvoje zaista dobre poene za početak. 2 studentska tima pozvana su da svoje preduzetničke ideje predstave na velikom sajmu investitora, austrijskom skijalištu. Ovo je zaista još jedan dokaz da je odlična ideja što je otvoren Startup centar i studentima mnogo znači. Možete nešto više o tome da nam kažete? Tako je, da. Oni odlaze na konferenciju koja će biti početkom marta u ovom poznatom austrijskom skijalištu i tu je negde njihov cilj da oni pre svega nauče kako da predstave svoju ideju, pogotovo što će imati zaista kratak vremenski period da osobi s kojom razgovaraju predstave šta je to njihov proizvod i šta to njima konkretno treba. To će biti zaista zanimljivo iskustvo za njih. Oni su do sada ovdje u Startup centru vežbali
vežbali prezentacije svojih ideje, vežbali su te kratke prezentacije do minut i možda neki malo duže od par minuta i mislim da su zaista se spremili dobro i istražili su odlično tržište i ono što im treba. Mislim da će, ako ne nađu neku investiciju, oni sigurno upoznati zanimljive ljude koji će ih pratiti, jer retko kada fondovi daju odmah investicije, zaista prate određeni start-up i tim i tek tada na osnovu neke saradnje, bliske od par meseci, ulaze uopšte u pregovore o samom finansiranju. Vratit ćemo se razgovoru na malo kasnije sa vama. Sada da uključimo i polaznike. Sa nama je, evo, pored mene Nikola Batić, student ekonomskog fakulteta, je li tako? Da, tako je. Da nam predstaviš tim i otkud ideja. Pa ovako, tim trenutno čine naša četvorica. U budućnosti planiramo i da se proširimo, ali za sada nas je ovoliko. Znači, tu smo moja malenkost sa ekonomskog fakulteta, dvojica kolega sa elektrotehničkog fakulteta, znači Miloš Pojedinović i Vuk Pajović, i četvrti član tima je industrijski dizajner sa Fakulteta primenjenih umetnosti, Mladen Nikolić. A koja je bila vaša biznis ideja i otkud baš to? Pa naša ideja inicijalno bila je da se napravi kaciga sa integrisanim sistemom za komunikaciju koja bi služila skijašima i snowboarderima da je to lakša komunikaciju u tim nekim teškim uslovima planinskim. I posle smo, kao što je napomenula Ljilja, tokom rada ovde u startup centru, istraživanja tržišta, razgovora sa nekim ljudima, došli do zaključka da bi možda bilo bolje da tu ideju u neku ruku izmenimo i da proširimo na neki način tržište. Tako da smo odlučili da se prebacimo da pravimo jedan proizvod, jedan uređaj koji će biti namenjen široj, recimo, paleti upotreba, ne samo za skijaše i snowboarder, nego uopšte za sve ljubitelje ekstremnih sportova koji imaju problema sa komunikacijom. Negde sam pročitao da ste i vi na skijanju imali problem sa kolegama i onda je odatle se rodila ta ideja, sam li u pravu? Konkretno nisam ja, dvojica kolega iz tima jesu, ali eto, pošto sam ja ovdje ispričat ću vam, pa da, oni su se našli na jednom vrhu prilikom skijanja prošle godine, našli su se jednoj snežnoj oluji iz koje nisu uspeli baš lako da se izbave, nisu mogli da se čuju sa svojim drugarima sa kojima su bili trenutno na skijanju i nekako ta situacija je bila baš krizna i jedva su se izvukli iz nje i kada se to sve završilo, seli su da razgovaraju i pošto su oni sa elektrotehničkog fakulteta i imaju ta potrebna znanja, palo im je na pamet da naprave neki uređaj koji će služiti da olakša komunikaciju tokom ekstremnih sportova. Ideja se kasnije kroz ceo ovaj proces izrodila sadašnja ideja da mi razvijemo sadašnji uređaj koji smo nazvali Linker koji će služiti tome čemu sam objasnio. I kako je trajala obuka, kako je bilo, 3 meseca? Jeste li zadovoljni? Šta ste sve naučili? Pa da, dosta smo zadovoljni. Pre svega naučili smo ta neka specifična znanja ekonomska vezana za tu neku start-up ekonomiju koja se možda i ne uče na tradicionalnim fakultetima. Naučili smo te neke stvari vezane za istraživanje tržišta, kako da validiramo svoju ideju. Možda smo razbili neke zablude koje smo imali, na primjer da ćemo se obogatiti za par meseci, šalim se naravno, ali svakako i uopšte kako funkcionišu venture capital fondovi, koji su načini finansiranja, koje korake uopšte treba preduzeti u celom tom procesu od ideje do početka neke eventualne proizvodnje i prodaje, tako da, dosta smo naučili, veoma smo zadovoljni. I nastavljamo da učimo. Iako se program završio, mi smo u kontaktu i dalje sa većinom mentora, tako da i dalje traje sve ovo. A koliko će vam značiti ovaj poziv za predstavljanje? Pa značit će nam dosta, pre svega da prvi put nastupimo na toj nekoj većoj sceni. Mislim, mi ćemo imati i u Beogradu neke razgovore sa investitorima i već smo imali neke pregovore, ali u suštini ipak je ovo neka svetska scena i neka mnogo šira priča, tako da značit će nam pre svega da se tamo predstavimo, da vidimo kako to funkcioniše, da nekako se izreklamiramo malo neku ruku i da upoznamo ljude svakako pre svega. Sve dodatno što proistekne, možda eventualno neki dogovor sa nekim je svakako dodatni plus. I šta dalje? Neki planovi postoje, pretpostavljam? Pa da, planovi postoje, sad ne mogu da im odajem u potpunosti, ali da, u suštini imamo neki operativni plan kako dalje, proizvod se razvija, trenutno je funkcionalni prototip se razvija, tako da to je neki prvi korak, posle toga svakako testiranje nekih početnih serija i planiramo da to svakako zaključimo sa proizvodnjom i prodajom, to je krajnji cilj, drugo ne bi imalo smisla. Srećno.
Da, hvala. Da uključimo i drugi tim, Dimitrije Stojanović sa Elektrotehničkog fakulteta, da predstavimo i vaš tim. Pa ja sam član tima BikeSync. Pored mene u timu su Ilijana, ona je sa učiteljskog fakulteta, ona je kod nas došla da bi radila s nama marketing. Također tu su još dvojica kolega, Marko i Nikola sa Elektrotehničkog fakulteta i Boris sa Ekonomskog fakulteta. Nas petoro ukupno čini tim BikeSync. Mi radimo na razvoju jedne web platforme gdje ćemo spajati turiste i bicikliste i lokalce, tačnije, gdje će turisti moći da u novom gradu na najbolji način obiđu taj novi grad, gdje će im lokalci pokazivati neke zanimljive rute na biciklu. Zašto baš biciklu? Bicikl zato što je to najbolje prevozno sredstvo za ovaj vid transporta, zato što na jako kratko vreme može dosta toga da se obiđe i može više toga da se vidi nego kad bi se išlo peške ili nekim prevoznim sredstvom drugim. To će svakako valjda da popravi situaciju ovdje kod nas u Beogradu, da više vozimo. Da čujemo Ilijanu, kako je bilo, kako je trajala obuka, kako ste zadovoljni? Stvarno smo zadovoljni, obuka je trajala 3 meseca i nismo mi ovo ovako zamislili stvarno, ali ispalo je mnogo bolje nego što smo zamislili. Jako su nam značila ta predavanja, bili su predavači iz različitih struka i naučili su nas mnogo toga stvarno. Čak su neki i sami osnivači svojih start-upova i pomogli su nam i dali nam neke svoje lične savjete koji su nam stvarno značili u razvoju ovih naših ideja. Što je bilo najteže tokom obuke, da kažemo i to? Pa najteže, pa ne znam, da nekako da naučimo zapravo da li je ta naša ideja dobra, da li imamo neke potencijalne kupce. To nam je onako bila prva prepreka. Međutim, nakon prvog istraživanja i razgovora sa raznim ljudima, shvatili smo da zapravo rešavamo neke probleme na koje nailaze ljudi dok putuju i da definitivno imamo kupce. Dimitrije, šta ti kažeš? Pa najteže je bilo, na primjer, na početku kada smo prvi put shvatili da mi ovdje nećemo samo programirati i raditi na razvoju naše ideje, već da trebamo da odemo pričamo sa ljudima, da smo mi morali da izlazimo na ulicu i da ispitujemo naše potencijalne korisnike u tome da li je to uopšte njima potrebno i da li imaju uopšte takav problem. Hoćemo da kažemo koliko traju obuke, prosto da studenti znaju da to ne oduzima mnogo vremena. Pa ovako predavanja se otprilike 2 puta nedeljno. U dogovoru sa predavačima mi smo imali uglavnom predavanja oko 5 sati negdje, traje oko 2 sata svako predavanje. Nisu to striktno predavanja kao na primjer na fakultetu, niti su dosadno. Dolaze ljudi koji su eksperti iz određene oblasti i dosta dolaze ljudi koji već imaju svoje start-upove uspešne. I oni pričaju sa vama o vašim konkretnim idejama i kako vi vašu konkretnu ideju da unapredite. Ne pričaju vam opšte stvari, nego baš, na primjer, za naš BikeSync ideju su nam davali savete iz oblasti, iz njihovog ugla kako mi da unapredimo naš biznis i naš posao. Ilijana, koliko će vam značiti ovo predstavljanje gde ste pozvani? Pa verujem da će nam značiti. Stvarno mislim da imamo šansu da uspemo u tome i nadam se da će naš osnivač ideje Nikola Krivačević koji ide na tu konferenciju uspeti da nas predstavi u najboljem svetlu za to kratko vreme stvarno. Koji su neki, Dimitrije, dalji planovi što se tiče same biznis ideje? Pa što se tiče same biznis ideje, pa da, trenutno imamo dosta ruta u Beogradu i ovim putem pozivam studente da se prijave zato što mogu zaraditi neke pare dodatne kada u slobodno vreme. Naprave svoje rute na sajtu bikesync.net na našoj platformi. Također imamo Berlin i Barcelonu, tako da polako hoćemo te gradove još više lokalaca nađemo njima da napredimo njih i da polako širimo naše tržište na neke još veće svetske nivoje. Evo Ljiljanu ponovo da uključimo, a vi ste malo pre pomenuli da je u toku konkurs za drugu generaciju polaznika, pa ko sve može da se prijavi? Pa sjajna stvar je u stvari što mogu da se prijave svi studenti svih fakulteta i mi zaista to ohrabrujemo i postičemo da se prijave timovi sa što više znanja, različitih znanja i veština i je ta multidisciplinarnost u stvari doneti možda i najbolje samoj njihovoj ideji. Ono što donekle jeste jedan obavezni uslov, a to je da jedan član tima mora biti trenutni student ekonomskog fakulteta, jer iz prostog razloga ovde smo i na ekonomskom fakultetu, a s druge strane nijedan start-up ne može bez ekonomiste i to je realnost, tako da smo mi naravno otvorili ponovo prijave i do 20. februara mogu svi zainteresovani da nam se jave. Svi oni koji možda imaju problem da nađu nekog kolegu sa ekonomskog fakulteta, mi ćemo baš organizovati 8. februara speed dating, gdje ćemo upoznati sve te timove sa studentima ekonomskog fakulteta koji u stvari žele da se priključe nekom start-upu, ali nemaju ideju svoju koju bi oni želeli da realizuju. Tako da zaista se nadam da ćemo ovog puta imati što raznovrsnijih prijava, što zanimljivijih članova timova i mislim da ćemo imati
imati veliki potencijal s kojim će raditi timovi u naredna 3 meseca, odnosno od marta meseca kada kreće naša druga generacija. Jedan od uslova je svakako da imaju biznis ideju. Da li postoje još neki uslovi? Da, prijave jesu možda malo teže za početak, u smislu da oni treba da popune Business Model Canvas i da treba da urade nekoliko intervjua sa potencijalnim korisnicima, da bi mi prosto videli o čemu je ta ideja i da li oni negde imaju u svojoj glavi neke naznake kako da je realizuju, odnosno na koji način da krenu u realizaciju svoje ideje. Takođe, oni svi podnose CV-eve svih članova tima, da mi prosto vidimo koji je potencijal tima i jedan od uslova, odnosno gledat će se to da li oni izlaze na globalno tržište ili je u pitanju neko naše lokalno i regionalno tržište, tako da će to biti kriterijumi po kojima će Komisija Startup centra da bira nove timove. Kakvo interesovanje očekujete? Pretpostavljam da će biti veće u odnosu na prošlu godinu. Pa jeste, već su počeli da nas kontaktiraju timovi, već imaju neka dodatna pitanja kako ovo da urade, kako da popune i slično. Mislim da će sigurno biti veće interesovanje i da tome najviše doprinose ovi naši timovi koji su trenutno prošli prvi ciklus Startup centra i ovaj naš prvi mentorski program i da negde će to dati možda ljudima više snage i elana da se prijave i da vide kako će izgledati njihov put u izgradnji jednog biznisa. Prijave su, kao što ste rekli, do 20. februara putem zvaničnog sajta Startup centra. Nakon toga vi ćete birati 3 biznis ideje i obuka počinje u martu. Nakon toga pretpostavljam da će i oni moći da se predstave investitori. Tako je, da. Znači, i narednu generaciju Startup centra čeka u stvari isti program kojim su prošli ovi naši timovi i takođe na kraju tog programa ih čeka jedan demo dan. To je dan kada ćemo mi da ih predstavimo investitorima sa kojima mi sarađujemo, naravno u zavisnosti od toga šta je njima trenutno potrebno u razvoju njihovih ideja. Mi ćemo dovesti investitore i fondove koji mogu da im pomognu, što kao možda strateški partneri ili kao neka investicija koja je potrebna za početak da bi se proizvodio određeni proizvod, tako da ćemo se truditi takođe da ih upoznamo sa investitorima i da im nekako omogućimo i taj naredni korak u razvoju biznisa da bude lakši. Koja bi bila vaša poruka za sam kraj svim studentima, mladim ljudima? Pa, poruka je u stvari da veruju u sebe i da se obavezno prijave za ovakav program iz prostog razloga što će im on dosta značiti kasnije bilo da razvijaju svoju ideju ili uopšte da vide sebe kao preduzetnika ili da možda žele da uđu u neku korporaciju ili ne znam, državne institucije, jer sa ovakvim načinom razmišljanja i sa ovakvim pogledom na stvari i pristupom uopšte problemima mislim da mogu mnogo više da doprinesu, pre svega sebi i razvoju neke svoje ideje, ali i tekako i zaista nekim velikim sistemima kojima je potrebna interna inovacija. Nikola, tvoja poruka mladim ljudima, kolegama, studentima, zašto da se prijave? Pa, pre svega, da se ubacim, ja se ne bih složio sa Ljiljanom da su prijave previše naporne. Mislim da su čak u neku ruku zanimljive i mislim da će svakako iziskivati manje napora nego da aplicirate za praksu u nekoj, na primer, banci ili nekoj velikoj korporaciji, a cenim da će biti korisnije ljudima da prisustuju ovome. Tako da, svakako bi trebalo da se prijave, da nauče nešto novo i u neku ruku možda i jednog dana i pomognu ekonomiji ove zemlje ako uspiju da osnuju neko uspešno preduzeće. Tako da ovo je korisna stvar svakako i za njih i za društvo. Takođe ćete i vi biti tu da pomognete novim kolegama, pretpostavljam? Da, naravno, mi ćemo dolaziti tu, održat ćemo i mi po neko predavanje, shodno svojim mogućnostima i svih timova, verovatno imamo šta da im prenesemo korisno. Ja se nadam. Dimitrije, tvoja poruka? Moja poruka isto bi se složio sa Nikolom da ovo nije toliko teško se prijaviti i da tokom same prijave će dosta toga vidjeti o svojoj ideji, kakva je u stvari ideja. Da ljudi treba da veruju u sebe, da treba se prijave, ako imaju ideju da dođu ovde, da se prijave, da vide da li to može da uspe. Čak i ako im ideja nije, ako dođu ovde u program i ako im se ideja ne svidi, naučit će dosta toga. Ilijana? Pa mislim da svako ko ima neku ideju, znači mladi ljudi stvarno verujem da imaju dosta ideja i da treba da ih realizuju i ukoliko i ovo je stvarno sjajna prilika za to, tako da pozivam sve stvarno da se prijave, da pokušaju jer možda je baš to ono što se traži danas na tržištu. Najlepše vam hvala što ste govorili za Studentsku televiziju i hvala vam što ste nas ugostili. Hvala vam. A vi, poštovani gledalci, ne zaboravite da se prijavite do 20. februara jer je Startup mesto gde ideja postaje biznis.